Pirotsko jedinstvo u prošloj sezoni zauzelo 9. mesto u zoni Istok. Trener Saša Mitić, koji je ekipu preuzeo krajem prošle godine, nastavlja tamo gde je stao. U subotu je obavio prozivku igrača, čime su Novomalci počeli pripreme za novu sezonu. Na prvom treningu 14 igrača, kostur ekipe je sačuvan, ima i nekih novih imena. Pa to što me raduje, uglavnom kostur ekipe je ostao. Došli su Mić, došao je Edi iz Njelana, zatim tu je Ivković Senjak, Sokolo Senjak. Uglavnom za sada to su pojačanja, ali očekujemo još par igrača. Jedinstvo u pregovorima sa još nekoliko igrača, uglavnom iz okružne lige. Mitić najavljuje žestok rad tokom ovog leta. Radićemo uglavnom ponedeljak, sreda, petak, plus nedelja ili subota kad su utakmice. Prva utakmica je u nedelju protiv Jedinstva iz Bele Palanke, samo sledeće, ne sutra, nego sledeće. Što se ambicija tiče, Mitić očekuje siguran opstanak, plasman u srednjem delu tabele. To je neka realnost, šta mogu da kažem, u odnosu i na budžet, u odnosu i na naš kapacitet uprave, to je to. Za nešto više to treba da bude mnogo ozbiljnije, za sada smo tu, kažem, opstanak u ligi, možda i što kažete gornji deo tabele, ali to je fudbal, to se nikad ne zna. Prvu trening utakmicu Jedinstvo igra u nedelju u Beloj Palanci protiv ekipe Rajko Mitić. Već su dogovoreni i susreti protiv Vlasine, Radničkog, a verovatno će Novomalci odigrati još nekoliko pripremnih utakmica. Novo prvenstvo zone Istok počinje sredinom avgusta.